Koliko ljudi znate koji u 28. godini života zavređuju 352 stranice o sebi, onoga što su postigli do ovog trenutka? U mom gostu veliki glumac Srđan Timarov kaže ovako: zapranjen je bojama i čistog je srca, kreativna buntovnička nepogoda i detinjasti gospodin, junak dobrih namera, ujedinitelj i prijatelj najboljih, vatromet ideja. On, ovaj takozvani svet, preobraća u smisao, čestitost i ljubav. Moj drug, kaže Timarov, dodajem ja, moj drug, Andrija Sifonski, velika je čast što si ovde, dobro jutro i hvala. Hvala, čast je moja, dobro jutro i vama. Mnogo smo o liku i delu, ovog jutra ćemo o zidu i delu i 5 godina na ulici. Pa tako nekako, da, ispade 5 godina, ali mnogo toga se uradilo, s obzirom da jedna omanja knjiga je tu sa nama. Bilo je jako teško, ali i lepo. I družili smo se mi sve ove godine, tako da vi ste to neko ispratili svaki put. Zid i delo, to je ono što sam ja radio, zapravo neki kažu život i delo, kažem nije nikako, s obzirom da je to tek 5 godina da ja aktivno radim na ulici, kako to volim da kažem, i to je nešto što je mene sad već odredilo i taj moj nadimak pijanista koji je postao moje drugo ime. U monografiji ima dosta toga, ali nije stalo sve, to svaki put kažem. Ima i ljudi koji su podržavali, koji su tu, njihove fotografije su društvenih mreža, ima ljudi koji su pisali o meni, evo kao što ste pročitali, to što je napisao Srđan Timarov i tako dalje. Ima tu, sad da ne nabrajam što sve, ali glavna dva poglavlja, zid i delo, i onda unutar tih poglavlja, pod poglavlja, neka meni najdraža voda i gerila, evo ovo je sad radim. Gledamo i jedno i drugo, evo da u jednom kadru, da? Jeste, i zapravo to je ono što ja kažem, to je taj neki koncept koji ja razvijam, radovi koji su, koji treba prave novi vizualni identitet grada, koji su postavljeni u kontekst, i oni koji, evo ga, Galeb, Jonathan Livingston, možda jedan od mojih omiljenih, i tako dalje. Respektabilna izložba, znate, ovo pijanista, to se piše velikim slovom, ne zato što moj gost zavređuje svaku vrstu poštovanja, već zato što iako dolazi iz neke građanske porodice u kojoj se svirao klavir, u kojoj su se čitale knjige i u kojoj se završavao arhitektonski fakultet na vreme da bi se u 28. stiglo i do kandidata za doktorsku disertaciju, ipak deo karijere obeležava i ovo. Ovo sam juče slikala u velikoj galeriji SKC i molim da nam pomogneš, šta je ovo? Pa to je nagrada moja, meni najdraža, zapravo presuda da sam prekršajno osuđen zbog crtanja grafita. I to je nešto što sam dobio na tom radu koji ja kažem da je prvi, zapravo to je prvi portret gde sam tako naivno, neštrno krenuo na ulici, portret Novaka Đokovića. Ja stalno šali kažem da mi duguje neki novac, ali oprostio sam već više puta javno. Tako da, to je bilo nešto s čim sam počeo i to je ono što kažu da jedino postoji u Srbiji taj inat, i ja sam se neko zainatio da ću ja ipak time da se bavim, bez obzira što je prvo došlo, pre svega je došla prekršajna prijava i onda sam i osuđen. Tako da, eto, to je nešto sa čim sam otvorio prvu izložbu samostalno prošle godine i rešio sam da na svakoj mojej sledećoj izložbi do kraja života stoji zapravo ta prekršajna prijava koja je tu uveličana i tako izvučeni neki delovi, piše tamo osuđuje se jer je crtao grafit. Kad uđete u galeriju, prvi rad sa desne strane u odnosu na vrata kroz koje se prolazi je Duško Radović. I sada on se služio perom, evo ga, on se služio perom, a to što svira po zidovima, to su ruke. I impresivno je kad se nađemo pred nekom od kasa, recimo, u nekom marketu i kad vidimo jednu ruku koja pliva uzvodno ka kulturi. Kakav je to osjećaj kad se vidi svoj rad? Pa da, nekako bih volio da sam imao priliku koju nikad neću imati da upoznam Duška Radovića, recimo, ali znam da je i on sebe na ovom spratu. U svakom slučaju je stvarno ta, ono što je moja životna misija, to je borba za umetnost i kulturu, a prvenstveno zbog vremena u kome živimo normalno, da se te vrednosti ne cene. To su ilustracije za jednu knjigu koja treba da izađe, Tajne slavnih Srba, i ja sam izabrao samo te neke, to su Mira Trajilović, Duško Radović, Pavle Vujsić i mislim sam stavio Borislav Pekića, nisam sigurno, već to su 4 ta, ali ima ih 30.
i to je nešto što, gde sam bio jako srećen, iako mi u tom trenutku stvaranje bilo naporno da sam imao dnevnu normu koliko treba da nacrtam, a s druge strane, kada pogledam što sve tu stoji na tom zidu, zapravo sve je jako provokativno, jako je buntovno, što mi se svidjelo na kraju kad sam poređao, a s druge strane dobio sam izuzetno jednu priliku koja se ne dobija često i ukazana mi je velika čast izuzetno da izložem u galeriji Srpskog kulturnog centra, a opet ono što sam na kraju dobio kao povratnu informaciju od tih ljudi koji su i po 40 godina tamo, da je bilo najposećenije otvaranje ikada, a onda su mi rekli, ajde, možda nije ikada, ali među najposećenijim, što je opet jedna velika stvar. Ja nisam bio svestan toga, nisam ni sad da pričamo, ali mi je jako drago da čujem to i drago mi je pre svega da ti svi ljudi koji su došli su pre svega intelektualci i da oni se to primilo i da nekako jako, eto, sam prekršajno osuđen, iako je nekome to farbanje i šaranje po zidu, postoje ljudi koji cene tu vrstu umetnosti. Ne da cene, nego recimo jedan profesor arhitektonskog fakulteta kaže, sine bravo, muzej si napravio na beogradskim zgradama, odnosno fasadama. Pa jeste, to je moj profesor istorije arhitekture i umetnosti koji mi jednom prilikom rekao da ja radim nešto dobro i da će i oni ljudi koji nikada ne uđu u muzej vidjeti malo boje. A to jeste životna misija, ta Bežanijska kosa i moj urban distrikt na otvorenom, odnosno muzej na otvorenom, koji sad već ima više od 1500 metara kvadratnih, ali napominje, nisu samo moji radovi, moja ideja je da sve ljude iz ove zemlje koji se time bave, a i iz inostranstva, dovedem i da oni ostaje svoj trag, jer zapravo nisam ja jedini u ome, a imamo sjajne umetnike i zapravo i ovo monografije, ja sam se osmelio, ovde piše Duh Beogradske ulice, osmelio sam se da to uradim u cilju promocije ulične. Da, obema rukama i to uz napor mišića. Da, tako je bilo teško i napraviti. Verujem, ali komplimenti na svemu što staje i samo u 20 sekundi. Volila bih da oni koji ne znaju čuju anegdotu o Raduljici ili o Jokiću, koji ponosno bivaju u Beogradu uprkos tome što niste tu. Koliko je bitno da proveravate šta vam ljudi pišu na društvenim mrežama? Da, pa eto, ajde, poznam se sa Miroslavom, jednim velikim intelektualcem. Je te godine kada smo Bob Živković i ja napravili zajednički rad kao poklon svim olimpijcima, stigla mi je poruka na koju ja redovno odgovaram, ali tom priliku sam ili bio na nekoj skeli ili ne znam već šta sam uradio, ali u svom slučaju nisam odgovorio istog trenutka i onda godinu dana kasnije mi stigla poruka od istog čoveka pod pseudonimom Bađoni, gde sam ja skapirao da zapravo nisam odgovorio Miroslavu Raduljici i onda smo počeli se družiti, tako da eto sad sam skratio, iako je to mnogo zanimljivije, to možda tu delom i piše, ali eto, i to će se, kako on kaže, prepričavati do kraja života i zaista je tako i tu ne samo on, nego sjajni neki ljudi, eto i Srđana sasvim slučajno, pa momki iz Drvnog posla, Srđani momci iz Drvnog posla su otvorili izložbu, opet mi napravili jednu veliku čast. I tako dalje, eto, to je, da skratimo sve, pošto to mi više od 20 sekundi. Živa istina, da, ali radovi su izloženi do kad? Pa rekli su da će produžiti, ali inicijalno je bilo do 17. a vjerojatno bit će do 23. oktobra. To je još najmanje 14 dana, a onda možda na zahtev publike, brojne publike, juče je u podne bilo nekoliko posmatrača radova, što nije mala stvar. Najčešće u galerije odlazimo u večernjim satima. Andrej Josipovski, doktorant na Arhitektonskom fakultetu i možda reći će skromanje, ne najveći, ali možda najpoznatiji mural majstor kog Beograd ima. Hvala na dolasku i srećno sve što može da stane u sreću. Hvala i vama na pozivu i podršci koju pružate. Idemo do Ruskog doma.